Dobar dan, Hristos vaskrse. Treći je dan najvećeg ali najradosnijeg hrišćanskog praznika i ova emisija uglavnom biće posvećena Uskrsu. Mi smo još u četvrtak, na veliki četvrtak, posetili porodicu Vukadinović, gdje smo zajedno farbali uskršnja jaja, ali i različite poslastice smo pripremali upravo za Uskrs i vidjet ćete kako je sve to izgledalo. Naravno, snimali smo i provlačanje ispod plaštanice na Veliki petak, a bili smo i na, išli smo na večernju liturgiju u Tijabarskoj crkvi koja je bila održana od 17 sati posle liturgije. Razgovarali smo i sa starešinom ove crkve Žarkom Dimićem. I veliki broj naših sugrađana upravo za praznik posetilo je različita seoska domaćinstva u našem kraju, ali i planinarski dom u Dojkincima, i tim povodom u gosti nam dolazi direktor turističke organizacije Pirot Bratislav Zlatkov. Mnogo razloga da i ovog puta budete uz nas. U sali Skupštine grada održana je konferencija za novinare povodom potpisivanja sporazuma o realizaciji programa samozapošljavanja kroz sufinansiranje grada i nacionalne službe za zapošljavanje, kao i zbog dodele odluka poslodavcima kojima je odobreno sprovođenje stručne prakse. Grad Pirot i pirotska filijala Nacionalne službe za zapošljavanje potpisali su sporazum o realizaciji programa samozapošljavanja kroz sufinansiranje grada i Nacionalne službe za zapošljavanje. Stručnu praksu dobilo je 37 lica. Vrednost ovog programa je 8,5 miliona dinara. Danas ćemo potpisati sporazum o tome, o pomoći za samozapošljavanje. Kao što ste čuli, deo novca dajemo mi iz gradskog budžeta, deo novca daje Republika preko nacionalne službe, a poslodavcima koji će primati volontere na stručno osposobljavanje ćemo podeliti i ugovore. Da kratko pomenem neke cifre i da ponovim nešto što je Nenad rekao čisto zbog javnosti. Dakle, ukupan budžet za sve programe u ovoj godini iznosi 21 milion 454.000 dinara, od toga iz budžeta grada ide 19 miliona dinara, a budžet Republike sufinansira program samozapošljavanja sa iznosom od 2 miliona 454.000 dinara. Očekivani broj angažovanih lica kroz ove programe je 114, kroz program javnih radova, kroz stručnu praksu i samozapošljavanje, plus oko 60 lica koje očekujemo da prođe obuke za šivače. Vi znate da imamo i neke druge obuke koje organizujemo takođe u saradnji sa nacionalnom službom. Nenad Petrović, predsednik Lokalnog saveta za zapošljavanje, kaže da je grad Pirot i prethodnih godina imao dobru saradnju sa nacionalnom službom za zapošljavanje. Mi smo najpre krenuli sa programom obuka za deficitarna zanimanja na tržištu rada, odnosno obuke za šivače. Potom smo objavili javni poziv za stručnu praksu i javni poziv za javne radove i po ova dva programa smo već doneli odluke. S tim u vezi danas ćemo svim poslodavcima čiji su zahtjevi pozitivno rešeni po programu stručne prakse dodeliti ove odluke. Inače, da kažem da je za ovaj program vladalo veoma veliko interesovanje. 37 poslodavaca je podnelo prijevu i tražili su 84 volontera pripravnika. Mi smo odobrili 22 zahteva, tako da će kod tih poslodavaca biti angažovano 36 volontera pripravnika. Četvrti program koji je ostao da se realizuje jeste program samozapošljavanja. Mi smo tokom januara meseca ove godine uputili zahtev Nacionalnoj službi za zapošljavanje da zajednički uđemo u sufinansiranje ovog programa. Prethodnih dana naš zahtev je pozitivno rešen, tako da su se stekli uslovi da potpišemo sporazum i time će biti moguća realizacija i ovog programa. Cilj svih programa je smanjenje nezaposlenosti. Grad Pirot je sam odvojio ova sredstva. Ovo je prilika da mladi ljudi koji su završili škole uđu u sferu rada, da se stručno osposobe za budući rad, da se nametnu poslodavcu, kako bi ih sutra nakon položenog stručnog ispita isti zadržali u stalnom radnom odnosu. Drugi deo će se odnosi na sporazum između filijale Nacionalne službe za zapošljavanje i lokalne samouprave grada,
o sufinansiranju subvencija za samozapošljavanje. I dakle, tu je ukupno cifra oko 5,5 miliona dinara, gde grad odvaja 3 miliona, 2,5 miliona dajemo mi. I tu bi trebalo negde oko 26-27 lica da se samo zaposle, da pokrenu svoj biznis i nadamo se da budu uspešni i da sutra oni budu poslodavci koji će zapošljavati nova lica. Ovi programi pokazali su se kao veoma dobri u prethodnom periodu. Da, škola 8. septembar je konkurisala na ovom konkursu za stručnu praksu i dobili smo jednog profesora engleskog jezika. Nama ova stručna praksa puno znači zbog toga što osoba koja je na toj praksi, pored toga što sama osposobljava sebe za neki oblik samostalnog rada u prosveti, pomaže i nastavniku koji je njen mentor u samom nastavnom procesu. U planu je i finansiranje javnih radova. Biće finansirano 19 programa sa 6 miliona dinara za 51 lice. A u tehničkoj školi puštena je u rad nova industrijska CNC mašina. Polovinu sredstva obezbedio je grad Pirot, a drugu polovinu tehnička škola. Nova industrijska CNC mašina puštena je u rad u tehničkoj školi u Pirotu u prisustvu direktora škole i njegovih saradnika, predstavnika lokalne samouprave i učenika ove škole. Direktor škole Milan Božić je rekao da je vrednost ove mašine 20.000 eura i da je polovinu obezbedio grad Pirot, a drugu polovinu tehnička škola. Sigurno će ta mašina doprineti kvalitetu nastave naših učenika i daljem prilagođavanju tehničke škole potrebama tržišta rada. Do sada mi smo radili na mašinama, na klasičnim mašinama koje smo samostalno automatizovali preko računara. I sa tom opremom mi smo osvojili u Srbiji sve što se moglo osvojiti. Znači, uvek smo među prve tri škole na bilo kom takmičenju vezano za CNC programiranje. Tako da očekujem još bolje rezultate. Prednosti su izuzetne. Znači, to je standard koji se koristi u industriji. U pitanju je Siemensova upravljačka jedinica i mi to nismo slučajno odabrali, jer smo želeli da naši učenici rade na standardnoj opremi. Pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović je iskazala zadovoljstvo zbog rada ove mašine, pomoću koje će deca moći da se usavršavaju i stiču znanje. Nama je cilj da se sve škole modernizuju. Mislim da smo danas na dobrom putu da realizujemo to kroz kupovinu CNC aparata. Dakle, grad Pirot je izdvojio polovinu sredstava, a pored toga naravno i za redovno održavanje tehničke škole. Dodala bih da je ranijih godina odrađen projekat modernizacije škole, tehničkoj školi, tako da možemo sa ponosom reći da je tehnička škola jedna od najboljih u Srbiji, a da će ova CNC mašina puno značiti u daljem radu i usavršavanju radnika. Dakle, učenike trebamo spremiti za radnike u privredi, dakle ono šta nedostaje, i trebamo uskladiti potrebe privrede sa ponudom školstva i preporučiti, dakle, deci da upisuju one smerove koje smatramo da su deficitarne, a u dogovoru sa Privrednom komorom i Nacionalnom službom za zapošljavanje. Lazar Dimov, tehničar drumskog saobraćaja u ovoj školi, kaže da im ova mašina dosta znači pri učenju i sticanju prakse i da će njegov maturski rad biti vezan za rad na ovoj mašini. Pa nama ova mašina dosta znači zato što je to prava industrijska mašina kako se koriste i u industriji, u normalnoj proizvodnji. Tako da sada možemo da vidimo kako izgledaju te mašine i da praktično steknemo ta znanja iz proizvodnje. CNC mašina je vrsta obradne mašine koja sve operacije realizuje prema unetom alfanumeričkom kodu preko računarske upravljačke jedinice koja direktno upravlja radom mašine. Valentina Vukadinović iz sela Staničenje tradicionalno svake godine uskršnja jaja farba na Veliki četvrtak. Tako je bilo i ovog puta. I o tome govorimo u nastavku.
Uskrs je najradosniji hrišćanski praznik, a ofarbana uskršnja jaja obavezno su na trpezi u svakoj porodici. U porodici Vukadinović ova uskršnja jaja farbaju se tradicionalno na Veliku subotu i Valentina, domaćica Valentina iz ove porodice, uglavnom sama farba jaja i s obzirom na to da je velika porodica u pitanju. Ima dosta članova, da, imamo dosta članova u porodici i farbamo stotinak jaja. Tu su znači ova domaća jaja od ove velike kokoške. Imamo tu jednu kokošku koja nosi, da, koja nosi zeleno jaje, da ono ne prima baš boju kako treba, ali stavimo njega. I imamo ova mala, skroz mala, ona su od kikirezi ove male kokice, pa djeca se raduju, da, djeca se raduju, pa uzmemo, obavimo i njih. E, sad mi farbamo u lukovinje. To je radila moja baba, pa moja mama, pa sad i moja svekrva, pa sam ja nastavila tu tradiciju. Kako su one radile, tako je. A sad ću ja ovom prilikom da vam pokažem i tebi, da to pokažem i da vidite kako mi to radimo. Evo, znači, tradicionalan način i to je bolje. Da. Ništa veštačko, prirodno, ništa, da posle ništa. Mogu i da se jedu. Da, mogu da se jedu, nema da vam se lepe boja za prste, pa da ostavlja tragove na jaje, već ima ukus ovo domaće jaje na to lukovinje. Sad ću ja da vam pokažem kako to mi u našoj porodici radimo. Uberamo ove grančice, listiće, ove nađemo u prirodi. Sipali smo ovde malo vode. Morat ćete malo vode. I prilepimo uz jaje ovako, da to lepo se zalepi. Evo, ovako. Dobro, da, odlično je. E, sad uzimamo ovu krpicu, ovako. Stavljam ja jaje ovde na stolu, da mi bude lakše da ja to mogu da to odmotam. Da, odmotate i prilepite ovako uz jaje. Da, evo i sad ovako dole uhvatite za ove krajeve i samo ovako zavrtimo i to je to. Evo ga, već je jedno spremno. Je li ovo moje dobro? Odlično je. Kako nisam nikad farbala, sve. Da, pa za sve postoji prvi put. E, sad ćemo ova velika. E, sad ću ja da zamenimo jeti, ja ću da uzem ovu travčicu, a ti uzmi ovu drugu, da ti bude tebi malo lakše. Aha, da. Dobro. Sa unutrašnje strane da bude. Pa da se lepo vidi ta šara i da to sve bude kako treba. Dobro. Tako, isti postupak kao i sa onim drugim jajetom, dole spuštam, kako tebi je lakše. Ti je tako. Mogu da nanosim malo. Umotamo i to je to. Da, umotamo i to je to. E, prethodno smo sad pripremili ovo lukovinje, što mi tako kažemo na sebe, sad ne znam kako vi to zovete. Ono se potopi uveče sa vrućom vodom i ono pusti onu crvenu boju svoju i posle jaje bolje primi tu boju, bolje se ofarba. Znači, kad stavljamo ta posle jaja u šerpu i to je to. Sada kada su gotova, odmotat ćemo ih. Da, evo sad kada su gotova, sada ćemo da vidimo da ih odmotamo, da vidimo šta smo mi uradili. Možeš, ali ćeš da uprljaš svoje lepe ruke i ove noktiće tvoje. Ne, ova su moje prirodne. E, eto, vidiš. Nokti, evo dobro, nema veze. Evo vidi se ovde ova šarica. E, možeš to ovako da... Da, krpicom ovako. To se tako skloni. Dobro. Evo ovako. I sad se tu vidi ta šara. Evo, aj čekaj da vidimo šta smo uradili s ovim tvojim jajetom, da vidimo šta... Je li to moj? Da, evo ga. Sad ćemo da ga skinemo, da vidimo. Joj, vidi kako je. Lepo je. Baš je lepo. Sad ćemo tu da ih ostavimo. Evo, izvali. Evo, sad ću da pokažem. To je moje jaje, kad sam ja pokazala. Baš je lepo. Da, sad ćemo tu da ih stavimo, da. Da se malo osuše, pa ćemo posle da ih premažemo salvetom i uljom. Da se sijaju, pa dobiju boju kakvo treba. Lepo, super.
dobro i komplikovano je. Pa dobro, ko je navikao na to da to radi, nije toliko strašno. Ja sam dete sa sela, tako da meni ovo nije... Jel ti to od malena? Da, to od malena. To sam volila kao mala da radim, evo sad kad sam se udala, kad sam već postala žena, moram to sve sela da radim. To ti već sada prešlo u rutinu. Mi je već sad prešlo u rutinu, da. E tako, sad ćemo da ih ostavimo tu da se osuše, a mi možemo da pređemo da radimo nešto drugo. Ajde. Sad kad su gotova jaja i kuvana, uzimamo salvetu, natapamo u zetin i ovako ih malo namackamo da budu, da se cakle, da nam budu lepa i da dođe ova šara do izražaja. Evo sad ih odlažemo ovde, ovako. To su radili i ranije moji, to kažem ja, nastavljamo tradiciju, radimo sad i mi, mlade domaćice. Pa eto, Irena, vidiš kako se radi, pa možeš i ti do godine kad budeš sama to radila kod kuće i kad kreneš da radiš to, da se setiš mene, da kako kažeš da dođeš, da mi pomogneš. Da. Da kažeš kako si naučila od mene. Jest. Valentina i ja smo ofarbale uskršnja jaja, ali naravno kada je uskrs sprema se i velika gozba, tako je to tradicionalno u porodici Vukadinović, a mi ćemo pripremati pogaču, kolače, neke slane i krpenu banicu. Valentina će to sada da nam objasni o čemu se radi, a s obzirom na to da je ona višestruki i takmičar, ali i uspešni dobitnik na različitim manifestacijama učestvuje i na Benecijadi je više puta osvajala prva mesta zato što je pravila banicu od heljdinog i raženog brašna. Hoćeš ti da nam pojasniš? Da, hoću. Ovde imamo brašno od heljde, znači heljdino brašno. To sami proizvodite? Da, to proizvodimo mi na našem imanju, da, ovde. Ovako, izmešamo sad heljdino i ovo je raženo brašno. To stavljamo, da. E, ovako izgleda heljda. Ovo su, to je heljda? Da, ovo su, to je zrno od heljde, a ovo je zrno od raža. Znači, ono ima sličnosti kao pšenica, samo što da. Kažu kao integralna pšenica, raž ili integralna pšenica. I ovo je sve zdravo. I ovo je sve zdravo, da. E, pritom imamo i ove kore, one su isto od integralnog brašna, od heljdinog i raženog brašna, to ja spremam i prodajemo te kore, tako da vaši gledalci mogu da kupe i da prodajemo. Pa za sad još nisam se pojavila na pijaci, ali nakon ove reklame za mene i to, možemo da krenemo na pijaci da prodajemo ove kore. A kako se prave? Ovo se suše vjerojatno? Da, pa zamesi se testo, voda, so, heljedino, raženo i bjelo brašno i to se zamesi, odvajaju se loptice i stavlja se posle na sto i oklagijom razvije se, posle ide na šporet, na drva, to se peče i dok su sirove, one se sklapaju jer meni je tako lakše za pakovanje, za moje kupce, jer ne trebaju mene velike kese, nego ove male i njima je još lakše, ovako ih razdvoje. I one budu na četvrtinu. Da, možemo mi slobodno jer ćemo to mi posle da iskoristimo ja i ti. Posle ću da ti pokažem. Dobro. Ovo, eto tako. I sad ovo, vidite kako to bude taj krug. I to je kao posle, četvrtina burika, da. I to se posle slaže tako u tepsi i bude im lakše za spremanje tih pita. Ja bih i sad ovako probala. Možete, naravno, slobodno da probate. Ukus je predivan, evo. Kavi što. Može da se vidi i da se proba. Da, baš je ovaj. E tako. Sad ćemo mi da napravimo smesu koju ćemo da pravimo pogaču, a kasnije ćemo da pravimo i tu krpenu banicu. Da vidite ta pobednička banica kako je izgleda na tim takmičenjima što sam osvajala te silne nagrade prve. Dobro.
Ajdemo onda da krenemo. Ajde da krenemo. Evo, sad smo tu stavili brašno. Sad ćemo da stavimo malo ulja. To sve ti radiš odokativno, da, ali koliko to bi trebalo mi da ovako hoćemo? Na kilogram brašna ide 200 grama heljdinog i 200 grama ražanog brašna. Tako smo mi... To je ta mjera. Da, ta mjera, ali pošto ovako ja to već znam iz iskustva, ja ovako odokativno sama krenem da pravim i da radim. Sada? Tako. Sad smo napravile smesu za pogaču, ovu našu uskršću, to umesimo, da nam bude lepo i glatko testo. Pogača je obavezna? Da, pogača je obavezna, da, naravno. Pogača je obavezna, to za svaki praznik, da li je slava, da li je uskrs, da li je božić, neki praznik, ili kad nam dođu prijatelji, kad nam se najave gosti kao iz daleka, da, naravno, vi ste... Tu sad, evo, sad ćemo da mesimo pogaču da probate, a i onako kad se jave sa strane neko da dođe, pošto imamo goste i u drugim zemljama, pa im je to nekako da se podsete malo šta su nekada jeli. Da, šta su nekada jeli. I šta je, znači domaća hrana. E to. Da, to je sad najvažnije. To je već zaboravljeno. Jer ove domaćice naše što su već sada... One, najlakše im je da odu da kupe u prodavnici, ali ja nekako volim sve domaće da bude, da sve to spremimo, da imamo na našoj trpezi da bude kako treba. Sad ćemo da pravimo ja i ti krpenu banicu. Si ti pravila nekad krpenu banicu? Ja nikada krpenu. E, sad ću ja ti kažem kako šta da radiš, a ti ćeš sam. E, sad uzmeš ovu koricu, pa je provučeš ovdje. Ovo je voda, da. Da. Tako. E tako, sad je skloniš, pa je sad staviš ovdje u tepsiju. S ove strane? Da, tako je ta unutrašnja. Pa sad opet još jednom tako u krug, da se iskrpe sve te rupe, da se ne vidi ni jedna rupica ovdje na toj tepsiji. E tako, bravo. Ovo dobro ide, dobro je. Kući. E tako. Evo ja ću malo ti pripomognem. Da. Ops. Dobro je. Nisam baš mnogo. Evo možemo i ovako da... Kažem da i tu slobodno izvališ. A može tako da se slobodno pada. Kao nekrpena, zato se zove. Da, krpena je da se zakrpe ove rupe sa strane. Dobre. E sad tako, sad uzmeš mast, domaći mast, da. I to baš je sve domaće? Sve domaće, da. Koliko, veliko? Slobodno, to se ne štedi. Kad se pravi krpena banica, je tako, slobodno u krug. Evo, krug. Aha, je tako. Pa još jednu kašiku slobodno. Zato je toliko snato što je mast. A tu svuda da povijem. E tako, sad uzmeš sir. Uzmeš sir. Sir. E, i tako naroniš od osma. A, hoće kašiku? Nema veze, može tako. Nema veze, neka bude bol. Da, ne, pa bogato neka bude, kad je bal da je bal. Dobro. Evo smeju mi tako, se. Tako pa. Pomoćnici Kaća, koleginica. E tako, bravo. Tako, ajde. Dobro, može ovako. E tako. Evo, ja ću malo ti prepomogam, baš to pravi put. Dobro. Praviš tu krpenu banicu. Da. E tako. I sad imamo ovo lepo smjesecu. Sad opet imamo još jednu, da, još jedan red kore. Da, tako je, pa sad opet u krug da zakrpimo te rupe. Dobro. E tako. Dobro je. A, ma, biće. O, dobro. E sad moram ponovo da radim. Da, razlomiš na četvrtine, pošto se ovo je bio već... Da. Zlomljen, e tako. Uvinjava se sada četvrtine. Da, e tako. I sad staviš ovamo tu sa strane. Tako. Dobro. I sad tu koricu stavimo ovamo. Ovde. E tako, da. Dobro. E tako. I sad opet idemo još ti pošto pogleda mast. Tako. Još jednu. Pa opet stavimo sir. Da. Dobro. Evo izvali. Sad ti ja vam pripomogam. Sir, ovaj nije domaći, ali inače vi pravite. Da, imamo, da. To čuvate vi ovce? Da, čuvamo krave, imamo krave, imamo koze, živimo na selu i imamo sve. S kim ti sve živiš, da kažem, to nismo reći. Da, ja živim ovdje sa svekrom i sa suprugom. Mi smo četvoročlana porodica, ali imamo... Odlično.
pojačanje nam dolazi iz Beograda. Jetrva je, ide. Jetrva ide. E, sad ovo, to je smesa za proju. Mm-hmm. Njime prelivamo ovaj... To je ono klasično za proju. Da, klasično, jaja, jogurt, brašno, zejtin, da. Pošto smo stavili sir, stavili smo kore, sad uzimamo ovu smesu za proju, ovako, i prelijemo preko ovih kora. Da bude onako bogato. Tako. Kao što smo malo pre rekli, kad je bal, da bude bal sa smuzikom. Da je, da. Ne bez muzika, sad da bude sa smuzikom. To nam treba. E, tako je, tako. Slobodno, slobodno možeš još malo tu sredinu i krajeve. Da bude... Da nam ne budu suvi i da ne krckaju. Možeš još jednu tu malu kašičicu. E, tako. E, pa sad možemo da iskoristimo. Uzmiš sad ovu kašiku pa lepo da se razmaže, da bude na svim delovima... Jednako. Da pokrpimo te... Rupice. Da, tako je. E sada, ko pravi onda isto ovo, koliko je to, koje su mere, ko želi možda da ovo da prodaje? Pa, u zavisnosti od tepsije. U zavisnosti od tepsije, znači mi smo u manju neku tepsijicu, manju i količinu, sad vidite vi na osnovu vaše tepsije. Da, to znaju onda, domaćice onda znaju da je procena. To je dobro. A dobro, nećemo više. Da, nećemo više, sad to uzmemo tu tepsiju i stavljamo u rernu da se peče, da se zapeče nakon. Da se zapeče još. Sad nismo rekli, ovako, kad stavljamo te kore, znači ide jedna kora, pa ide mast, sir, pa ide druga kora, pa mast, sir, pa prelijemo ovaj projom, pa stavimo da se zapeče. Pa onda opet ponavljamo postupak dok ne završimo i na kraju, što nam ostane ova smesa, to pravimo dozgo da bude kao tort. I onda kad znači dugo ipak traje. Da, ide dobro. Dugo pripremanje ove krpene banice. Pošto znam da je tvoj omiljeni kolač bakin kolač, mi ćemo danas da pravimo nešto novo. Ti praviš onaj kolač od belog brašna, a mi ćemo danas da pravimo od hedvinog i ražanog brašna. I u ovaj bakin kolač ide mast. On se pravi sa mašću i vodom i brašnom. Dobro. I pecimo. Ali je drugačije malo. Da, drugačije. I stavili smo, stavili smo unutra semenke. Semenke od susama i semenke od lana. To je nešto, ovo je testo nalik onim vanilicama. Kao testo za vanilice, To je u principu sve testo, samo što su drugačije oblici. Samo što su drugačije oblici i peče se u aparatu za bakin kolač. E, to je to. Dobro. Sad čekamo da se malo aparat zagreje, da bismo mogli posle da stavimo ove kuglice unutra. I šta sada radimo? E, sad, pošto se zagrejao kalup, sad uzimamo ove kuglice, ovako malo ih pritisnemo i stavljamo u kalup da se peku. Dobro. Pošto imaju mast, one malo se čuju kako svrkuću u ovom kalupu. I onda i ne treba kalup... da... Ne treba da se podmazuje, da. Ne treba ništa da se podmazuje. E, ovako, sad ih klopimo. Malo pritisnemo i čekamo da budu gotove. Eto to. I to je to. Više ništa da mogu čovjeku, to je to. Posle 3 sata naš uskršnji ručak, onaj što smo mi hteli, je gotov. Gotova je ova krpena banica. Gotova je krpena banica, sad ćemo da isečemo, da vidimo, da probamo. Šta smo radile? Šta smo radile, da smo dobro kako zakrpili. Kako sam i asistent bila. Da. Zakrpili smo. Kako se zakrpila rupe od ove banice? To. No, pucketa, dobro. A treba da pucketa, znači krpica. Znači, Rena, bit će domaćica od tebe? Biće. Evo je, znala sam, samo sam je čekala. I tekako, domaćica. Pa dobro, Rena je sad domaćica. Da. Samo nisam znala da pravim krpenu banicu. A
Kaća već zna, ona radi, ja i od nje uči. E, sad mogu da vas posluži, da vidite se vaše. Može i prvo Kaća, pošto je ona bila asistent snimatelja. Naravno, naravno. Zasećemo. Super, sad ćemo i zasećemo da se to vidi kakav je presek. Da, da. Izvoli. Hvala. Pošto je vruća tepsija, pa moramo... E tako, to. Da, da je držim krpom. Lju. Smo dovoljno, to možda ja nisam dovoljno stavila ovaj mast, da? Ma ne, ne, nije, ne. Nego nisam ja isekla ovaj parče kako treba. A, dobro. Evo, hvala. Izvali. Evo, sad ću se za mene. Da, obavezno. A ja ću za to vrijeme da isečem da vidim ovaj kakav je. Vide naši gledaci kakav je to presek. Ovo bogat onaj fil. Da, evo, ovako. Ovako izgleda, malo je vruće. Kako sam ja rekla, ovako. Kad je bal, nek je bal. Da. Jel tako? Jeste. E, da vidimo šta smo sad uradili. Odlično je. Super. Verujem vam na reč. Da. Vreme za goste, sa nama je Bratislav Zlatkov, direktor turističke organizacije Pirot. Dobar dan, dobrodošli. Dobar Hristos dan. Vaskrs. Vaistinu Vaskrs, srećan praznik, Uskrs i prvomajski praznici i vama i vašim gledalcima. I hvala na pozivu. I nema na čemu i hvala vama što ste došli, izdvojili vremena. Mnogo aktivnosti ste imali tokom prošlog mjeseca. U stvari, još evo, još danas je ovaj april. Nedavno ste se vratili sa sajma, međunarodnog sajma turizma koji je održan u Banja Luci. Na ovom sajmu u Republici Srpskoj bili ste po prvi put gdje ste predstavili naš kraj, pirotske brendove, lokalne specijalitete gastronomske, ali i seoski turizam, planinarski dom Dojkinci. O tome ćemo pričati s obzirom na to da je sada bilo izuzetno mnogo naših sugrađana gore. Prvo da kažemo o kakvom sajmu je reč? Pa dobro, evo da se vratimo kratko, nismo stvarno imali vremena, izvinjavam se što ne možemo, nekad ispratimo sve, voleli bi da informacije koje ovaj, naše aktivnosti za ovaj vide što veći broj sugrađana i ljudi koji nas prate. Ali eto, uvek tako počinje početak sezone, negde zavisi od vremenskih uslova, početak aprila, sredina aprila, kraja aprila, ali tu negde oko uskršnjih prvomajskih praznika krene sezona i traje malte ne ta neka letnja sezona do kraja septembra ili sredine oktobra meseca. Takođe u tom nekom zimskom periodu pre početka letnje sezone imamo te aktivnosti koje su vezane za nastup na sajmovima, što je jedan od naše osnovne aktivnosti. I ove godine smo rešili da se prvi put predstavimo na Međunarodnom sajmu turizma u Banja Luci i to zajedno sa Turističkom organizacijom Srbije. Trudimo se da neko sa njima zajedno objedinimo ponudu i da na tim međunarodnim sajmovima, kao što je Sofija, bit će i u Sloveniji u septembru jako interesantan Međunarodni sajam turizma, da ćemo opet isto prvi put učestvovati, da predstavimo eto u regionu našu ponudu, turističku ponudu, naše brendove, manifestacije, dešavanje, aktivnosti, sve ono što je vezano za Pirot, za Staru planinu i za Jermu. Mi uvek nekako pominjemo i turističku ponudu Pirot ili Pirot kao bazu, kao centar turističke ponude, ali i naravno nezobilazni park prirode Stara planina i u poslednje vreme dosta popularni rezervat prirode Jerma, koji takođe beleži povećanje broja gostiju, posetioca i ostalih aktivnosti. Imali smo nekoliko gostovanja na njihovim televizijama, veliki ovaj krug predstavnika iz turističke privrede, tako da ono što smo prezentovali, a odnosi se na kulturno nasleđe i na turističku ponudu samog grada, sve smeštene kapacitete u gradu i ono što može, šta može da se vidi u Pirotu. Naravno, prirodno bogatstvo ili prirodno nasleđe na čelu, na prvim mestim sa Starom planinom i sa Jermom. I treća stvar, naravno, lokalna gastronomija, koji je jedan dan i bio tema onog našeg jedan konkursa i dalje traju te prezentacije i promocije te evropske, prestižne evropske nagrade koje se odnosi na turizam i lokalnu gastronomiju, odnosno na naše brendove. Tako da, puno utisaka
U isto vreme smo, kažem, to se stalno dešava, ali eto, mi se trudimo da pokrijemo sve sajmove, malo smo organizaciji što se tiče ljudskih resursa, ali u isto vreme od 18. do 20. aprila smo imali i Međunarodni sajam turizma u Nišu, odnosno sajam aktivnog odmora. Tako je, i tu stalno idemo od početka, od osnivanja, i bit će niz tih sajmova nekog srednjeg formata ili malo veći, malo posjećeniji sajmovi koji se organizuju u Srbiji od, kažem, od Leskovca do Subotice. To je u maju, tako? To je u maju, to je u junu. Pripremamo se, imamo jedan godišnji forum svih turističkih poslenika gde se razmatraju i konkursi kod ministarstva i šta se konkurisalo, gde može zajedno da se konkuriše, šta u kom određenoj destinaciji treba unaprediti, tako da taj forum je od 8. do 11. maja u Loznici, a mi ćemo ove godine tražiti organizaciju naredne godine da to bude Pirot, domaćin tog turističkog foruma. Nakon toga dolazi krajem maja, peta godina za redom učestvujemo na Beogradskom manifestu, to je sajam svih manifestacija festivala, dešavanje koje traje od srede do nedelje na Kalemegdanu. Kraj maja, jako lepo i vreme, dosta turista u Beogradu, dosta posetioca, i mi, opet kažem, koristimo priliku da se nađemo tu tako i da najavimo sve ono što će nas čekati od manifestacija, sve ono što je karakteristično, ono što je popularno i ono što su dešavanja i pored smeštenog kapaciteta, ali aktivni odmor, lovni i ribolovni paketi, obilazak crkve, manastira, obilazak staroplaninskih vodopada i slično, tako da, eto, trudimo se da pokrijemo sve. Za 20 dana očekava se i sportsko-turistička manifestacija Jerma Golden Travel, ali i već u avgustu tradicionalno, u stvari ne tradicionalno, po koji put je autor? Ova će biti 25. maja, dobro ste najavili, to smo i htjeli da uradimo. 25. maj prvi put se organizuje u, naravno, kanjonju reke Jerme, u specijalnom rezervatu prirode Jerma. Početak trke, odnosno Jerma Golden Trail, početak trke u selu Vlasija, završao se u selu Trnski Odorovci. Niz obeleženih staza, tri su trke, i tek ćemo krenuti posle praznika i sa najavom i konferencijama i prezentacijama svega onoga što će biti. Mislim da su prijave još u toku, da se preko 100 trkača, odnosno učesnika na toj trci prijavili, i svake godine ćemo Sky Team podržavati u tim aktivnostima. A od 14. do 18. avgusta je drugi po redu outdoor festival Jerma, takođe pomažemo u organizaciji. Ovde je posebno interesantno što su u organizaciji uključeni i upravljač, odnosno javno preduzeće Srbija Šuma, odnosno park rezervat prirode Jerma, zatim sportsko-turistički centar iz Dimitrovgrada, turistička organizacija iz Pirota, turistička organizacija iz Babušnice i Adventure Travel Network, odnosno ljudi, odnosno organizacija tim koji rade ovu trku, outdoor festival. Dosta dešavanja, kažem, imat ćemo prilike da dosta toga najavimo, imat će sadržaje i za decu, i za odrasle, za srednje dobi i slično, tako da, eto, jedno veliko druženje, dosta tih obeleženih staza i Vlaške planine i grebena i vrhova kao što su Mumulj, kao što je Panica, zatim poseta Pećini Vetrena Dupka i niz, kažem, dešavanja. Stvarno, ambijent je takav da je to možda da se napravi odlična infrastruktura i za penjanje, pešačenje, biciklizam i slične aktivnosti. Pomažemo, pomagat ćemo i kogod možemo sve te organizacije, a posebno te turističke ili sportsko-turističke dešavanja, trke. Imaćemo 15. juna Kup Srbije istu biciklizmu ispod 4. kilometra, tu stazu sa klubom Bajkem takođe uređujemo, i niz tih dešavanja. Drago mi je, pravo da vam kažem, zbog toga jer ima Pirot i okolina Pirota dosta tih turističkih potencijala za organizaciju različitih dešavanja, a posebno kada je reč o aktivnom odmoru, o tome da ljudi provode više vremena, jer verovatno postoji višak vremena, što mi je posebno drago, i trendovi su takvi i u turizmu da se sve više vremena koristi upravo u prirodi za šetnje, razgledanje, pešačenje, biciklizam i ostale aktivnosti, a hvala Bogu Stara Planina, Jerma i okolina Pirota imaju te potencijale. Kako ne, i evo, u toku su praznici, uskršnji je prošao, ali već sutra kreće prvomajski, mnogi su i spojili, i naši sugrađani, ali i veliki broj turista iz različitih krajeva. Evo, baš upravo sada je bio. Ali i zaista, i nije ni čudo što su gore, planinarski dom je izuzetno uređen, svega ima onog što treba. Priroda je izuzetna. Jeste, pravno kažem, desilo se to da se mogu spojiti praznici, oni koji su spojili, naravno, isplanirali su svoje putovanje, mnogi od njih se nalaze u Pirotu, mnogi naši sugrađani su goste na nekom drugom mjestu, na nekoj drugoj destinaciji, i to su ta kretanja, turistička kretanja koja počinju upravo s ovim praznicima. Svi su smješteni kapaciteti, govorimo o onim kapacitetima koji su pod našoj nadležnosti, kao što je Kralo Dojkinci, odnosno planinarski dom Dojkinci, i seoska domaćinstva, odnosno kategorisana domaćinstva. Uglavnom su ovi svi popunjeni iz uskršnje i prvomajske praznike, a Kralo Dojkinci, moram da kažem, boga, mislim da smo počeli da
kraj jula i početak avgusta, ali kada je reč o vikendima, da čekiram, odnosno da su punjenje do tog perioda. Preko Nelje ima određenih perioda kada je karaul, odnosno Pionirski dom, slobodan, ali eto, to je na kraju krajeva i cilj samog doma. Mi smo uređivali dvorište, imamo nameru zajedno sa preuzećem komunalaz da uredimo i deo površine prema reci, da napravimo jednu plažu i takođe prostor za odmor. I sa direkcijom smo dogovorili, odnosno ušli u planu da ove godine i uradimo parking ispred samog doma, ali da se verovatno će ući u plan i ove godine da se asfaltira igralište koje je nekad ranije urađeno ograda u samom selu, tako da ima više tih sadržaja. Ono što takođe nas čeka vezano je za Planinarski dom Dojkinci i trudimo se da nekako uvedemo što više tih novih sadržaja. Daćemo možda do kraja maja, najkasnije početak juna, zavisi od tenderske procedure, nabaviti planinski bicikle, tako da će korisnici doma i svi oni koji žele da uživaju u tim predelima imati prilike da to uradi ili pešaka ili biciklom ili nekim drugim prevoznom sredstvom. Jako je, moram da kažem da smo minule nedelje, trudimo se, ali to ćemo nastaviti u maju i junu, imat ćemo i možda i krajem leta takođe. Održavamo ta izletišta bukvalno mi iz organizacije, pomaže nam i Srbije šume, ali uglavnom se svodi to na nas kada reč o košenju, kada reč o markaciji, remarkaciji, ponovnom obeležavanju, drveni putokazi i putokazi koji se nalaze na pešačkim stazama mogu da potrebuju najviše do 2 godine, tako da se trudimo da obnovimo. Dosta smo toga uradili pre praznika u onom pravcu od sela Dojkinci, kada reč kada je u pitanju lokalitet Tupavice ili Arbinje, Tri Čuke, sa desne strane smo takođe obeležili nekim novim markacijama i staze ka Koprenu i ka Ponoru. Završili smo Slavinsko grdlo, završili smo Kozji kamen, radi se jerma, nastavit ćemo sa time i imamo oko jezera, imamo Pakleštica, Gostuša do Vladikinih ploče, ima još toga da završimo, ali sve ćemo to uraditi, tako da ljudi stvarno mogu da uživaju, ne može niko da se izgubi na tim stazama, na nekim težim i zahtevnim stazama sve zahteva i prisustvo vodiča. U sistemu imamo takozvane planinske, odnosno planinarske vodiče sa licencom, tako da, eto, što se toga tiče, mislim da nemamo neku mnogo veliku tradiciju u bavljenju turizmom, možda se ozbiljnije, ne ozbiljno, ali ozbiljnije bavimo turizmom minulih, odnosno poslednjih 10-15 godina. Pa kako ne, i hvala vam na tome. Ali trudimo se da, eto, stvarno ima mnogo potencijala, očekujemo pomoć i svih onih koji se na neki način direktno ili indirektno bave tim poslom. Ono što je takođe interesantno, menjao se i zakon, kada smo se već oko tih kategorisanih domaćinstva i smeštaja, menja se zakon o turizmu i ugostiteljstvu, odnosno dopune zakona. On je usvojen, stupa na snagu 1. jula, biće određenih izmena kada reč o smeštaju u kategorisanim domaćinstvima, kada reč o kategorizaciji, mislim, ako mogu nekako da kažem iskreno na lakše za njih, tako je. Oni koji su, na primjer, kod nas u sistemu, to su fizička lica za koje mi radimo kategorizaciju, mi ćemo vjerojatno kao organizacija ili komisija nastaviti kategorizaciju, ali ima mnogo, na primjer, objekata koji su pruže usluge smeštaja, dakle, bave, obavljaju određenu delatnost i u gradu, ali na selu koji nisu u nijednom sistemu. Dakle, nekoliko prekršaja, nemate evidenciju oko osiguranja gostiju koji borave kod vas u objektu, nemate boravišnu taksu koja je zakonski i obavezna, ne plaćate porez državi, što je takođe veliki prekršaj. Tako da to... Bunili su se zbog poreza. Pa jeste, to pokušava da se uradi, bit će možda neko paušalno plaćanje poreza, to zavisi od cena će biti po ležaju, ne bi trebalo to da bude nešto veliki, ali nama jako znači ta statistika i taj deo, taj broj. Šta god da tražimo od ministarstva ili za neku uređenje određene infrastrukture, uvek je prvo pitanje koliko je broj noćenja, koliko je popularna destinacija. Ako mi nemamo broj noćenja i statistiku, a to radi Republički zavod i taksa koja se plaća gradu Pirotu, mi onda nemamo realan uvid u tome da li se povećava broj, a očigledno je da se povećava i broj dolazaka i broj noćenja, to se vidi delom i statistike, ali inače se vidi, tako da njima treba da se olakša. Niko ovde ne bi problem da se razumemo oko toga da li treba da pruže usluge, naravno da nam nedostaju smešteni kapaciteti, ali jednostavno morate svi moraju se po zakonu bave ovim poslom koji obavljaju, tako da, eto, to se očekuje da bude nekako primenjenije, odnosno da njima bude lakše, a iskreno da vam kažem, cena po ležaju za taj paušalni porez koji će se plaćati zavisi od kategorije turističkog mesta. Još uvijek završavamo te formulare, Pirot nema kategoriju turističkog mesta, iako postoje 4 kategorije, iako ste u 4., 3., 2. ili 1. kategoriji, manji su i porezi, tako da se mi trudimo, uradili smo taj veliki popis svih
komunalne infrastrukture, vodne infrastrukture, putne infrastrukture, saobraćajne, turističke, ležaja, sve to potrebno. Posle ćemo formulare i očekujem u ovoj godini da dobijemo i kategoriju turističkog mesta, što će vjerojatno i dodatno smanjiti cenu ležaja za porez koji je godišnji. Ne znam kako će se plaćati boravišna taksa, vjerojatno će nam oni koji su pisali taj deo i to razjasniti, ali ja to kažem... I pričat ćemo o tome. I pričat ćemo o tome. Naravno, nama je u interesu da ima što veći broj ležaja, ali postoji komisija koja radi kategorizaciju. Ne možete na Booking.com-u da se kategorišete, niko od komisije nije ušao. Ne daj Bože da se dese, ne znamo kakvi su sanitarno-higijenski uslovi, da se nešto, ne daj Bože, desi. Imaćemo veliki problem, ne samo domaćin ili onaj koji izdaje smeštaj, već i mi kao organizacija i grad Pirot i naša turistička ponuda može da se dovede u pitanje. Vodite računa o svemu. Tako treba. Ali ne možemo da kontrolišemo. Danas je upravo otišla kontrola i kontrolisat će određeni smeštaj, tako da evo, ljudi koji imaju goste, bolje da su prijavili goste nego da dođu u neki određeni problem. Ali kažem, obavljate tu delatnost, morate da se pridržavate tih pravila, ali svakako da se povećava broj noćenja, da ta cifra nije realna. Jer imate dosta onih dnevnih posetioca, posebno iz Republike Bugarske, koji su samo tu tokom dana, ne ostvaruju noćenje i nigde se statistički ne evidentiraju. Ali su tu. Hvala vam mnogo na gostovanju i ovom izuzetnom, opširnom razgovoru, pa se onda vidimo, pa da, eto, oko 20 da najavimo ponovo. Ili posle toga da vidimo kako su prošli utisci. Svakako. Hvala vam. Da, sada izrežem i kažu da odmah, evo, i može gost da ostane da, ukoliko nisi bio, jer si bio u Dojkincima, ja sam se vratila, bila je naša ekipa na večernju liturgiji u Tijebarskoj crkvi. A naravno, posle liturgije razgovarali smo o Uskrsu i sa starešinom Tijebarske crkve, Žarkom Dinićem. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Evo, dočekali smo posle 40-dnevnog velikog posta i posle strasne sedmice, gde smo se sećali Hristovih stradanja, dočekali smo njegovo svetlo i slavno vaskrsenje, koje mi je pokazao da je Hristos pobeditelj smrti i pobeditelj greha. I time je pokazao i dao nadu ljudskom rodu da ovaj život koji živimo sada nije sve, da postoji nada u vaskrsenju iz mrtvih, da postoji život budućeg veka i život u carstvu nebeskom. U stvari, Hristos nas vraća u ovčji dom odakle smo otpali i izašli zbog Adamovog greha, i on jeste novi Adam. Hristos je novi Adam koji, popevši se na drvo, jer krst je bio drveta na kome on bio razapet, tim drvetom nas vraća u raj. Kao što smo zbog drveta, u stvari okušavanja ploda u raju, bili izgnani iz raja i u ljudsku prirodu je ušla smrt, tako je to krsnim drvetom i stradanjem Hristovim život se vraća kao nada za ljudski rod. I zato je Vaskrs toliko važan i značajan praznik za nas hrišćane. Znamo da je to značajan, odnosno da je najveći, a da li je najradosniji ili ipak Božić najradosniji praznik? Pa znate šta, kad bi vam neko rekao da nećete umreti, da ćete živjeti večno, mislim da biste bili vjerojatno najradosnija osoba na svetu. Tako da jeste ovo najradosniji i najveći praznik. Jednostavno, svi praznici u crkvi koje je crkva uvela, da ih praznujemo, da ih se sećamo, su radosni praznici. I tada su izabranjeni postovi, tada se ne vrše preterana slavlja naša lična, nego postoji slavlje crkve, slavlje zajednice, i na takav način mi proslavljamo crkvene praznike i život, konkretno život. Svi praznici u crkvi su nekako vezani za Vaskrs. To je centralni praznik, jer da se Hristos rodio, a da nije vaskrsao, džabe se rodio, ako nije vaskrsao. I jeste porodični praznik. Koje su sve obeležje vezane za Uskrs? Pa, za Uskrs najveće obeležje kod nas Srba, to tradicionalno farbanje jaja, u stvari generalno kod svih hrišćanskih naroda, ali kod pravoslavnih naroda nekako to je baš izraženo. To jaje je nekako simbol života, nešto iz čega se nešto rađa. Također, ovdje u Pirotu ima jedan predivan običaj koji nije zastupljen u ostalom delu naše zemlje, a to je da svi prvi dan ili drugi dan posećuju svoje kumove, u stvari one ljude koji su ih priveli Hristu u krštenju, i na taj način oni odaju pohvalu i zahvalnost svojim kumovima jer su ih priveli hrišćanskoj veri. To je zaista jedan jako lep običaj. Najvažniji običaj koji je vezan za Vaskrs, u stvari, jesu bogoslužbeni običaj. To su naše svete liturgije, bdenija, onaj
na oni atributi kojima mi dočekujemo sveti velike praznike. I evo upravo ste završili tu večernju liturgiju, ali je bila i jutarnja, tako? Da, ovo stvari je bila večernja služba, onako karakteristična u ove dane nakon Vaskrsa, takozvanu svetu sedmicu, bogosluženje se drastično razlikuje od bogosluženja ostalih dana, tako isto i sveštenici, recimo, ako bi se desila da moraju da obave neku sahranu, neko pelo, to pelo se drastično razlikuje od pela koji se obavlja ostalim delom godine i sveštenici tada ne oblače tamne odežde, nego naprotiv oblače se svetle, bele odežde, tako da ništa, ali ništa ne sme da pomuti veličanstvo i da tako kažem, radost ovog praznika. Tako je to bilo na večernoj liturgiji u Tiberskoj crkvi za Uskrs. Naša ekipa, odnosno koleginica Marijana, bila je i na Veliki petak postavila Tibersku crkvu i provlačenje ispod plaštanice. Međutim, zbog vremena nemamo vremena, tako da ćete sve o tome saznati u našim današnjim informativnim emisijama od 17, 19 i 21 sat. Što se vremena tiče, vremenske prognoze, 10 stepeni u Pirotu, hladno je. I da pogledamo kako nas vreme očekuje do kraja dana, ali i kako ćemo vreme imati za prvomajske praznike. Reći ću vam samo još da je u 26. kolu Srpske lige Istok fudbalski klub Radnički Pirot na domaćem terenu pobedio ekipu Jedinstvo iz Paraćina i to rezultatom 5-0. A u 24. kolu Zone Jug tokom proteklog vikenda odigran je gradski derbi između ekipa Jedinstvo Pirot i Tanasko Rajić. Utakmica je završena pobedom Jedinstva 3-1. Videli ste i vremensku prognozu. Hladno vreme za ova doba godine, kiša. Izgleda nećemo ići na prvomajski uranak neba, ako ne baš u prirodu, ali dobro, možemo da se prevedemo i ovako kod kuće lepo. Uživajte, a sa vama u petak, Marijana. Doviđenja.